Ekipa radio televizije Cara i Brod danas je obišla radove u ulici Maršala Tita u Željuši, gde ekipe javnog preduzeća Komunalac rade na rekonstrukciji sekundarne vodovodne mreže i individualnih priključaka. Vasil Taškov, tehnički direktor Komunalaca, kaže da će radovi potrajati oko 2 meseca. Sve ostaje isto, znači prečnik ostaje isti, priključci ostaje isti, samo menjamo mrežu u odnosu na kvalitet. Ubacu se novi elementi, bit će nekoliko novih prekidnih šaktova za lakšu komunikaciju što se nas tiče, zatvaranje, otvaranje i tako dalje. Evo, krenuli smo sa radovima namjerno ne od Rasnice sa magistralom, nego od mosta sa takozvanom Grapskom barom. Naniže, obzirom da tu imamo u startu odmah jedan prekidni šakt, iz tog razloga smo krenuli odavde, krećemo sve do magistrale. Radovi su predviđene 60 radnih dana. Mi ćemo se potrudimo da u tom roku i završimo. Kao što vidite, za 5 radnih dana ja sam zadovoljan recimo sa dinamikom. Tokom radova dolazi će do prekida u saobraćaju, o čemu će građani biti blagovremeno informisani, dodao je Taškov. Radovi na zameni vodovodne mreže ukupne vrednosti 2,5 miliona dinara finansiraju se iz budžeta javnog preduzeća Komunalac.